ću vam predstaviti jedan divan recept koji svi sigurno volite, vole deca, pa i cijela vaša porodica. Biće to pletenice sa sirom i spanačem. Vidjet ćete zaista, zaista sjajan recept, malo lisnat, izvanredan za doručak, večeru ili jednostavno kad želite, poželite za užinu deci poslati. Šta će nam biti sve potrebno za ovaj recept, saznaćemo odmah. Biće nam potrebno oko 200 grama spanača koje ćemo očistiti i obariti. 300 ml mlijeka, napominjem, opet pravim jednu manju meru, znači sve ovo što ja sad nabrojim, vi možete to povećati. Zatim 200 g margarina, margarina maslaca, znači putera šta želite staviti, može i jedno i drugo. Zatim oko 20 do 30 g kvasca, a jedna kašika šećera, a soli, a sir, a tri jaja i sad ovdje imam ja neki sir koji je meni ostalo od prošle ture što sam pravila, pa ću sad i to iskoristiti. Idemo sad najprije da da stavimo kvasac da nam se topi. Znači to ćemo staviti u malo mlijeka mlakoga u koje ćemo dodati šećer. Znači kvasac, malo šećera za jednu kašiku da bi dobili bolje vrenje i to ćemo sad malo ovaj kvasac topiti. Tu ćemo dodati dva jaja. Zatim ostatak mlijeka. Evo sad ćemo staviti brašno. Nisam napomenula koliko brašna. Tu ide negdje oko 700 g brašna. Znači u ovaj recept stavljamo oko 600-700 g brašna. I sad kad stavimo brašno, stavimo obavezno i sol. Pomisit ćemo srednje tvrdo testo, ne baš mnogo mekano, ali više mekše nego što je tvrdo, ne nako tvrdo kao za hleb. Mešat ćemo varjačom dok može, a poslije toga idemo našim rukama. Testo kad umesimo da nam bude glatko, stavljamo da nam se pokrijemo ga lepo sa nekom folijom i stavimo ga da nam nadođe, odnosno da nam se duplo udvostruči, da nam se udvostruči i onda radimo sa njim šta želimo. Znači, ja ću sad ovo testo lepo umesiti i staviti da nam raste. Testo smo umesili i sad ćemo ga pokriti folijom, rekli smo i ostavit ćemo ga jedno 30 minuta, zavisi od temperature, da nam naraste. Dok nam testo raste, stavit ćemo spanač da nam se očistimo, lijepo operemo, a spanač i stavit ćemo da nam se vari. Tako da nam to sve bude sve gotovo kad bude testo naraslo. Neka ga testo neka raste. Evo naše testo je naraslo.
Možemo možemo izdati na učinjenje. Da. Da se nas ovaj pohari tu. Možemo da se vidite. Tek je stavimo. Možemo. To je, nećemo više, da to ne bude slano, istina. Evo, naše pletenice su spremne za remu. Znači, sad idu one lepo u remu. Rekli smo, uključili smo na 200, smanjit ćemo na 180 do otprilike 35 do 40 minuta, ali 35 minuta bit će maksimum sasvim dovoljno. Evo ih i malo izbliza. Naša pletenica se ispekla pa ćemo ostaviti malo da se prohladi, pa ćemo onda probati. Ja volim krajkicu. Kako je dobra. Dika, evo tebi, izvoli. Da probamo i to. Da probamo. Neverovatno meka. Pogledajte samo. Odlično, fantastično. Ako ovako testo napravite, ovako, onda znajte da ste uspjeli, zaista.